Aleksandar Lukić, direktor Centra za kulturu Požarevac, kazao je da je ansambl opremljen i da je cilj da on u narednom periodu bude jedan od 5 vodećih u Srbiji i dodao da uz finansijsku pomoć grada Požarevca ovaj ansambl treba da odgovori svim gradskim potrebama, od ljubičevskih konjičkih igara do svih festivala i ostalih kulturno-umetničkih manifestacija. Mi godinu ili dve nismo već putovali, naš ansambl. Postojale su tu neke objektivne poteškoće, naravno, koje se dešavaju i kod drugih folklornih ansambla, ali u ovom trenutku, evo, mi pokušavamo da taj ansambl oživimo, učinimo ga važnijim, značajnijim i namerni smo da, koliko već u petak putujemo u Trst i da tamo imamo jedan svoj nastup. I ja se nadam da će naš ansambl, osim gostovanja posle toga u zemlji, imati još jedno važno međunarodno gostovanje. Čini mi se već u avgustu naš ansambl bi trebalo da gostuje takođe u Solunu. Umetnički rukovodilac Marija Živković-Vlajović kazala je da je ovo jako bitno gostovanje, s obzirom da nastupaju na koncertu koji organizuje Srpsko kulturno-umetničko društvo Pontes Mostovi, koji rade pri Srpskoj pravoslavnoj crkvi. Oni su insistirali na tome da njihov gost za ovu godišnjicu, odnosno za ovaj veliki koncert, veliki je zato što na takvom jednom koncertu učestvuju svi njihovi članovi. Koncert će biti u Velikom slovenskom teatru. Sam lokalitet koncerta daje, da kažemo, još jednu značajniju notu u svemu tome, jer pored čitavog našeg življa, inače karte su već rasprodate, to su nam prekjuče javili, imaju lepu tradiciju da tim koncertima prisustvuju i Italijani, prisustvuju Slovenci, kojih takođe tamo ima jako puno, i uopšte kao dijaspora jako lepo funkcionišu sa svim ostalim življem, znači ne samo sa Italijanima, već sa Slovencima i uopšte sa ljudima koji tu drugi žive i jako lepo sarađuju i kad su sva ta kulturna dešavanja, znači međusobno se posećuju, pomažu, tako da to vam govorim zato što je to izuzetno lepa prilika da se naš ansambl na tako jednom mestu predstavi u pravom svetlu. Šef orkestra Predrag Paunović istakao je da će se potruditi da na predstojećem gostovanju na najbolji način prikaže sve ono na čemu su vredno radili i dodao sledeće. Orkestar, to je moj, znači, profesionalni fundus ovde koji se nalazi u Centru za kulturu, opremljen je najsavremenijim instrumentima, novim instrumentima, koji do sada nikada nisu ni postojali. Sa takvim kvalitetom ovde, znači, dobili smo sve, dobili smo i bubnjeve, kontrabas, znači, harmoniku i ostale, znači, ostalu dodatnu opremu koja je neophodna, znači, za jedan profesionalni rad ansambla, što znači da, znači, svi oni koji su ovde u orkestru dolaze, znači, totalno na jedan pripremljen stage, gde, znači, se ne gubi vreme u nekim drugim stvarima, nego odmah se počinje sa radom. Shodno sa tim, mogu primetiti da ja sam imao jedan problem na početku, znači, jer sam zatekao stanje članova orkestra je bilo sa brojem 0, međutim, sada je totalno drugačija situacija, imam 10 stalnih članova i nakon, znači, ovog putovanja u Trst i još nekih koncerta i dešavanja koji će biti, organizovat ću jednu javnu audiciju, gde očekujem, znači, da se jave novi, mladi ljudi. Ansambl broji preko 300 članova, od kojih će 32 igrača i 7 članova orkestra predstavljati Požarevac u italijanskom gradu Trstu.